Neposredno pred raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora formirana je nova stranka. Najbolji pozicionirani kandidat sa juga je Ninoslav Stojadinović. Gospodine Stojadinoviću, otkud vi u Novoj demokratskoj stranci? Pa, odgovor je veoma jednostavan. Ja gospodina Tadića znam dugo iz moje diplomatske karijere. Sarađivali smo dobro, često se konsultovali i posle završetka moje karijere povratkom iz Sarajeva, nastavili smo kontakte i on je odlučio da me pozove, da mu se pridružim u borbi koju trenutno vodi, povratak njegov na političku scenu i nove ideje, nova vizija, da nešto pomognemo da Srbija ubrza put ka Evropskoj uniji i da rešimo naše unutrašnje probleme. To je za mnogi bilo iznenađenje, s obzirom da ste bili dugo godina funkcioner Srpskog pokreta obnove, bili ste neko vreme u Demokratskoj stranci, javnost je za to saznala zapravo tek kada ste napustili Demokratsku stranku. Kada ste i zbog čega napustili pre svega SPO? Pa, odlaskom na dužnost ambasadora u Kraljevini Švedskoj 2005. godine, ja sam zamrzao praktično status SPO-u, više se nisam pojavljivao, a ne bih ništa loše govorio. A šta je razlog tome? Pa znate kako, ambasador zastupa interese zemlje. Njega je imenovao predsednik države na predlog vlade i nije u redu da ambasadori budu članovi stranaka, naročito aktivni članovi. I meni je ta pozicija izuzetno odgovarala da ne budem opterećen stranačkim idejama, stranačkim kadroviranjem i tako dalje. Mislio sam da ću bolje zastupati zemlju ako budem zastupao sve građane, sve partije i sve poslanike koji predstavljaju te građane u Skupštini Srbije. To je bila moja odluka 2005. Tačnije, početkom 2006. kad je došlo i do cepanja Srbije i Crne Gore državne zajednice, ja sam se potpuno pasivizirao i zamrzao članstvo i od tada nisam uopšte učestvovao u radu Srpskog pokreta obnove. Ali učlanili ste se u Demokratsku stranku? Ne, nisam se učlanio u Demokratsku stranku, vidite, to je interesantno. Posle poraza Demokratske stranke na izborima i mog povratka u zemlju, znači ova nova vlast je mene posle godinu i po dana vratila iz Sarajeva, bez obrazloženja, bez ičega, ja sam procenio da je ponovo jedno teško vreme u Srbiji, da je Srbija zastala na putu, iako ne možemo da kažemo da ova vlada nije ništa uradila, posebno po pitanju evropskih integracija, borbe protiv korupcije i kriminala. Očigledno je da puno toga nije realizovano i ja sam prihvatio poziv vrha Demokratske stranke da se uključim u rad spoljnopolitičkog odbora koji je početkom septembra prošle godine formiran. Ja sam učestvovao u radu tog odbora, imali smo 3 ili 4 sednice, onako baš ozbiljne, pokušavali da kreiramo novi zakon o spoljnim poslovima. Međutim, shvatio sam da ipak aktualno rukovodstvo Demokratske stranke nema ni viziju ni kapacitet da to sprovede, već je sve bilo u funkciji unutar stranačke borbe, pozicioniranja. Ja sam, čim je prošao onaj glavni odbor u Novom Sadu, i shvatio da će gospodin Tadić da se aktivnije uključi, da se vrati na političku scenu, političku arenu, odlučio da mu se priključi. Vi ste u intervju nedeljniku Akter izjavili, nakon svoje odluke da napustite Demokratsku stranku, da ta stranka nema viziju moderne Srbije, umesto strateškim potezima na ovom planu, prioritet daje taktičkim potezima u cilju očuvanja pozicije i strukture vlasti u stranci. Pa, to vidite svakog dana. Vidite koliko je ljudi potisnuto iz stranke, koliko je ljudi degradirano u stranci, tako da, Mislite da će te stvari biti drugačije u Novoj demokratskoj stranci? Naravno, naravno. Ovo je novi početak. Znači, predsednik Tadić je shvatio greške koje je pravio u prošlosti, između ostalog i na kadrovskom planu, tu nema dileme. I ova je stranka formirana tako da ona prihvata sve stare članove stranke, naravno bez hipoteke, čije se imena ne vezuju za afere, ali i sve ljude dobre volje koji nisu bili u Demokratskoj stranci, niti u bilo kojoj drugoj stranci, a spremni su da se bore za viziju nove Srbije. Demokratske, prosperitetne,
i razvijene. Gde vidite svoju ulogu u Novoj demokratskoj stranci? Pa, s jedne strane, unutar stranke, a gde vidite možda svoju ulogu sutra nakon formiranja vlasti? Shvatio sam pitanje. Ja pre svega očekujem da ekspertski pomognem svojim znanjem i iskustvom. Najviše znam u oblasti obrazovanja i nauke. Tu sam i u svetu poznat. Širom sveta sam držao nastavu, doktorant imam i tako dalje. Ali i u diplomatiji sam bio relativno dugo, 7 godina. Tako da su to neke dve oblasti gde najviše mogu da pomognem. A predsednik Tadić je odlučio me postavi za predsednika političkog staveta na nivou cele stranke, koji će formirati zvanično sutra u 16 sati u Beogradu. Tako da je jedna čast velika za mene da budem u tom timu, kako oni kažu, mudraca. Ja to uvijek pod navodnicima kažem. I da vodim politički savet koji će se baviti strategijom razvoja i stranke i Srbije. Znači, u političkom savetu će biti ljudi iz društvenih nauka, egzaktnih nauka, fundamentalnih informacijonih tehnologija i tako dalje. I ja ću to voditi. I naravno, s obzirom na to da će to biti maltene jedini organ stranke do izbora, ovo je velika čast za mene i velika odgovornost. Koga vi kao predsednik političkog saveta, odnosno, jel možemo da kažemo predsednik ili budući predsednik? Pa od sutra, da. Koga vi vidite kao partnera demokratske stranke, nove demokratske stranke u realizaciji ciljeva? Znate kako, nije ni ukusno pre izbora govoriti o tome. Ali zbog toga je bitno da bi građani znali za koga glasaju. Ali ću vam reći nešto veoma bitno. Stranka se ne formira da bi se bila u opoziciji. Znači, mi idemo da ostvarimo najbolji mogući rezultat, ako je moguće da pobedimo. Teško je posle mesec i po dana pobediti. Posle izbora ćemo videti raspored snaga i sigurno ćemo biti raspoloženi da uđemo u vlast ako se prioriteti vlade poklope sa našim prioritetima. Znači, ne gledamo tu politički spektar, levicu, desnicu, gledamo šta ljudi planiraju, šta imaju kao cilj, a drago nam je da i ova nova vlast od 2012. godina neke stvari koje je vodila dugo demokratska stranka, stara demokratska stranka, na čelu sa Zoranom Đinđićem, kasnije Borisom Tadićem, prihvatila kao deo svog programa. To su evrointegracije, regionalna politika, smanjenje tenzija, dobra regionalna saradnja, dobra susedska saradnja i naravno borba protiv korupcije i kriminala, koju je naš lider započeo u drugom mandatu. Da li vi smatrate da nova vlast zaista na dobar način sprovodi tu borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije? Ona je nastavila ono što je demokratska stranka i koalicija oko nje radila. Neke stvari su doterane do kraja. Kad kažem do kraja, mislim... Koje stvari? Sačekajte. Kraj je presuda. Izvršna presuda. Neke stvari koje mi nismo mogli da uradimo, odnosno koalicija oko predsednika Tadića, recimo slučaj Miškovića. Ali zbog čega nije moglo? Pa, citirat ću predsednika. Nismo imali svedoka ključnog. To je sad gospodin Legija. Kako se to desilo da, mislim, prvo da Legija bude svedok? Nisam taj tip koji voli spekulacije i to. Mi jednostavno nismo koristili te metode. Urađeno je dosta je urađeno oko gospodina Šarića. Oduzete mi imovina otprilike pola milijarde evra ili dolara, to je vrlo slično. Tu su neke presude i izvršne, ima zaštićenih svedoka i sada se to, taj proces nastavlja. Ali jednostavno neke stvari nije bilo moguće uraditi. Drago nam je da se to nastavlja i pomoći ćemo, bez obzira da smo vlast ili opozicija, od 17. da se sve to nastavi još bržim tempom. Da li to znači da vi ne isključujete i moguću koaliciju sa Srpskom naprednom strankom? Ne isključujem ni jednu koaliciju ukoliko se programski ciljevi naše koalicije i drugih koalicija poklope. A naši ciljevi su borba protiv siromaštva, zapošljavanje i ono što je baza za sve to, obrazovanje, kultura i zdravstvo. To su te i fundamentalne oblasti u velikoj krizi. Ali teško da će bilo koja stranka reći ne, mi smo protiv zapošljavanja, mi smo protiv borbe protiv kriminala i korupcije. Hoću kažem, sve stranke to iznose kao svoj program. Naravno, u predizbornoj kampanji. Tako je.
A da li mislite da će nakon izbora neke stvari da se promene, pa ćete vi tek tada shvatiti sa kim možete sarađujete? Mlad se, pametan čovek, seća da se izborne kampanje 2012. Oko Kosova, oko mnogih drugih ključnih tema, stranke su promenile politiku ulaskom u vladu. Tako da, naravno, treba razlikovati ono što se priča u kampanji i ono što se u realnosti radi, ali naša realnost je vrlo, vrlo surova. Mi mnogo toga treba da uradimo ne zbog Unije, ne zbog raznih poglavlja koje omogućavaju ulazak u Uniju, nego zbog nas samih. I to će biti veoma dramatično, strašno. Niko sada ne pominje maltene niko zakon o radu. Ali to moramo da rešimo, moramo da obezbedimo uslove za normalan rad i radnika, uposlenih i poslodavaca i napredak zemlje. Kažete da biste, ako sam dobro razumeo, da ćete odlučivati nakon izbora s kim biste mogli u vlast. Da li postoji neko sa kim ne biste mogli? Naravno. Naravno. Sećate se 2008. godine kada je gospodin Tadić napravio jedan hrabar, mudar potez i uključio socijaliste. Da bi jedan deo biračkog tela respektabilan, uključio u promene, da bi stabilnost u Srbiji bila zagarantovana. Svi sada koriste paralelu sa Ukrajinom. Malo je teško to koristiti, ali činjenica je da je stabilnost u Srbiji bila zagarantovana. Znači, nisu se ideološke razlike postavljale kao pitanje, nego da li su oni spremni da slede naš program, da prihvate naš program, tako će biti i sada. Dobro, ali sada konkretno, na primjer? Konkretno, naravno. Radikali, DSS, znači svi koji su protiv evrointegracija i koji su za rešavanje pitanja Kosova, ne pregovorima, šta god mislili o briselskom sporazumu, to je korak napred. Mi smatramo da je plan u četiri tačke predsjednika Tadića bio bolji, ali i ovo je neki rezultat, a svi koji su protiv toga i protiv daljih pregovora, već misle na rat, na neke slične radikalne stvari, jednostavno nemaju šta da traže s nama. Što se tiče Demokratske stranke, njima želimo sve najbolje na izborima. Ništa ružno o njima. Pokazat će izbori koja je njihova snaga, kapacitet, ideje. Ja mislim da su oni prevashodno okrenuli Beogradu, pokušaju da tu očuvaju vlast, odnosno da povrate vlast koju su izgubili promenom, rekonstrukcijom vlasti u Beogradu. I ne vidim da su posvećeni ovim ključnim pitanjima za izlazak Srbije iz krize. 2006. godine, dok ste bili ambasador u Švedskoj, vi ste bili, bar sudeći po novinskim tekstovima iz tog perioda, protivnik tada formirane lokalne koalicije u Nišu. Koalicije koja je podržala Smiljka Kostića i njegov rad. Tada je i života Milosavljevića, ako nisam pogrešio prezime, je bio predsjednik gradskog odbora Srpskog pokreta obnove, u kome ste vi u to vreme bili, pa ste vi tada čak i vrlo otvoreno kritikovali, izjavili da ova stranka, misleći na SPO, nema nameru da prihvata diktate gradonačelnika Smiljka Kostića i predsjednika Nove Srbije Velimira Ilića. Sada je Velimir Ilić u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom. Može li to da utiče možda na... Ili mislite da se promenili? Sad ću da vam kažem nešto. Vratili ste me u prošlost, tačno. Pred moj odlazak u Švedsku, eto, i to je bila neka vizija. Ja sam uspeo da napravim koaliciju SPO-a i Demokratske stranke, da zajedno izađemo na izbore. Imali smo odličan raspored snaga, ideje. SPO je dobio jednu opštinu. Palilu vodio Miroslav Đorđević, to je izvanredno. Nažalost, desilo se šta se desilo. Smiljko Kostić je pobedio, on je unazadio grad Niš i, nažalost, mnogi su ga pomogli. Tu je bio i Živote Milosavić, ja sam to osudio. Sam smatrao da je tada trebalo nastaviti onaj put koji je grad Niš vodio, onu politiku. Nažalost, to nije uspelo i to je bio jedan veliki korak nazad za grad Niš, koji je jedan od vodećih gradova, univerzitetski grad pre svega, grad kulture, umetnosti, ideja, starog duha, dobrog duha. I bilo mi je veoma žao, ali nisam mogao sa one distance toliko da utičem. Ali sam
putem štampe to osuđivao. U kojoj meri, samo vrlo kratko, u kojoj meri... Nisam odgovorio za gospodina Ilića. Znate kako, Velimir Ilić je marginalizovan sada. Znači, to je stranka sa veoma kako malim... Kako marginalizovan kad je ministar? Ne, ne, sad čekajte. Nova Srbija u tom trenutku je bila veoma značajna snaga sa 3,5-4% podrške. Sada je Nova Srbija, što se tiče podrške, dramatično pala. Ona je u okviru koalicije oko naprednjaka, bez imena. Realno to nije snaga koja može da utiče na motor te koalicije, a to su naprednjaci. U tom smislu... A samo kratko onda, pošto je bliži se kraj emisije, da li biste vi sutra, ukoliko budete u situaciji, podržali izbor Velimira Ilića, na primjer, za ministra? Pa, ja se nadam da će naprednjaci biti dovoljno mudri da ljude sa novim idejama, sa vizijom, uključuju buduću vladu. Hvala vam što ste bili naš gost. Ovo je bila emisija 15 minuta. Ja sam Predrag Blagojević.